Zwyczajno się nie dali osieć na kutremu uzbudzenie, czy tak? Nie, on kremu uzbudzenie jest wielkie głowy, że ja kremu. A to gdyby on nie projekt dosadzaj jest kremu? Generą raz. Projektujmy szkodina i dali planierasz kremu muzyczki planu i zadań. No ja imam 29 godzin, skoro moj muzyczki planu i zarażim za redwią produkcją, bo zarażim za koncertom repokryjom. I sad sam se malo radim na albumu, varim u principu završeni, zašto su mi dva spota, uleti pola, uskoro i još jedan spot, i nakon toga je izaći cijel Made in Europe. To ti bilo je u Žečki akcent, jesi iz tih krajeva, jesi? Iz Niša, da. Da li si dobio neki savjet od nekog kolege, s kim si se sprijateljio, kakva vlada atmosfera? Pa u principu sa svima sam ok, nikakav savjet nisam dobio, nisam dobio nikakav savjet, samo da budem opušten što već jesam. Da li si se s nekim sprijateljio u backstage-u? Backstage-u sa Milanom Bojakovićem, on je, sa njim sam se sprijateljio, on je ispred nastupno pre mene, pa smo uvijek tu bili za... Koja ti se pesma dopada od ovih koje si imao prilike da čuješ? Za ove večeri ili samo danas? Za ove večeri, koja ti se onako izdaje? Od Čaj, Teodora Baković sama i od Milana Bojakovića, od Moje dvoje, dobro i sviđu mi se dosta na Jansima, ovo je tako, to se. Možda bi, mislim, neki način dužan kad si da neko je ispao, ako ti se dopao? Da, za Teodoru, zato što sa njim sarađujem i smatram da je bilo baš njih. Ne, mislim na prvu polufinale. Pa, za prvu polufinale. Ali ona će svečeras. Ne. Teodora Vlahović Čaj. Aha, i sve što Čaj, aha, mislim da Teodora. Sa njima sarađujem i stvarno mislim da je mesto u finalu, pored mene.